Pozdrav svima ljudi, Johnny Madafaka ovdje. Dobrodošli u moj novi klip. Mnogi vas su mi postavili pitanje na Fejsu da li hard disk utiče na performanse računara. Pa ovako. Mnogi od vas kad idu da kupe hard disk gledaju koliki kapacitet, a ne gledaju brzinu hard disk. Znači gledaju da im ima hard 250, 500, 1 terabajt, 2 terabajta, a nikad ne gledaju koliko megabajt u sekundi šalju podatke, naravno. Pa, da li hard disk utiče na performanse računara? Ja kažem da, a to će svi da vam kažu. Zašto? Brže će da vam se diže operativni sistem, brže će da vam ulazi u Windowse, brže će, verovali ne, internet da vam radi, neki programi će brže da vam rade, Photoshop će brže da vam radi i to je to. Znači, da li hard disk utiče na performanse računara? Jedno veliko da. Hvala vam što ste ogledali ovaj klip. Vidimo se u sljedećem klipu, ako vam se sviđa, naravno like, share i subscribe.